Dobrodošli u moj kanal. Evo sada moramo kako ovaj kombi ubija zombi. Evo sad startujemo. Evo sad idemo. Evo sad idete presto čekati, ima i ona mapa. Pritisnite tu, to je zombi. Evo pritisnete na mapi ili možda ima i mapu u telefonu. Zato i Google to ima i to Google to ima isto. Ako kombi otiđe, šta ćemo uraditi moje, da smo našli drugi kombi ako ga otiđemo. Evo 500 sat, evo se 100 sekunda da se zombi vrate. Ili ako se sada se zapalio, sada otiđemo iz njega. Moje da smo uzeli UFO. Evo sada trećemo davde. Sada je milicija još ne može da se milicija piše za mi to da miliciju piše sad vanišet. Evo sada UFO. Ništa. Otišao je, zombije nas prate. Sada možete dati prvo dancing. Evo sada možete da plešu. Sada možete da povednete s tim. Evo sada upadat. Bye. Svi su još tiše. Evo sada stižemo do toga. Evo sada smo se udarili. Ali sada thanks for watching i like i subscribe taj video i ne možete da ih vačujete. Bye.